Samo kad je dojdio Ovo je stem, ali treba bi biti sure za stema, ne dečke. Aha, dobro, okej, ništa. Ja si odmah zamišljam, ravnateljice, ja si odmah zamišljam u kojim situacijama će moju fotografiju se moći iskoristiti. Hvala vam, super. Ovo su zapravo, da, jeste vidjeli vi ove naše podeste za spavanje? Mi imamo tu madrace za... Sad još malo ovak, da se vidi ono iznad. Zadoduše, neki u boljoj, neki... Da.